Radio Beograd, dramski program. Radio Televizija Srbije, dramski program Radio Beograda. Serija drama drugog programa. Vaclav Havel, audijencija. A to ste vi, gospodine Vanek. Dobar dan. Izvolite, sedite, sedite. Hvala. Jeste li za pivo? Ne, zahvaljujem. A zašto nećete? Uzmite, čoveče. Hvala. Pa, kako je, Vanek? Dobro. Mora da bude dobro, je li tako? A šta radite vi danas? Kurate punu buretu? Ne, prazno. Pa bolje prazno nego puno. Je li tako? A ko gura punu buret? Šerk, jesi. Pa je on došao na posao? Jesi, malo čas. Pijan? Malo. Pijte, čovječe, zašto ne pijete? Pijte. Nisam navikao na pivo. Naučit ćemo mi vas da pijete pivo. Ovdje ga svi piju. Navići ćete se. To je tradicija. Znam. I... nemojte da ste tužni. Nisam tužan. A inače, kako je? Inače? Mislim, onako uopšte. Gura se nekad. Pa, kako vam je ovdje kod nas? Dobro. Moglo bi da bude i gore, je li tako? Moglo bi. Da. Naviko čovjek na sve. Je li tako? Tako je. Pa pijte, čovječe, zašto ne pijete, pijte. Hvala vam, ne mogu više. Majde, pa još ništa niste popili, čovječe. A s ljudima kako, mislim, kako s njima izlazite na kraj? Dobro. Ako smijem da vam dam jedan savjet, jedan dobar savjet, ni sa kim ovdje nemojte... pretjerano da se družite. Ja ovdje nikom verujem, ljudi su velike svinje, velike, verujte mi na riječ. Zato najbolje radite svoj posao i ni sa kim ništa. To je, mislim, najbolje, pogotovo u vašem slučaju. Znam. Šta ste vi ono pisali, ako smijem ja da vas pitam? Pozorišne komade. Pozorišne komade. Jel to neko pozorište predstavljalo? Jeste. Slušajte, pa što vi nešto ne napišete za našu pivaru? Mislim, u našem Burešu, na primjer, znate na koga mislim? Da. To je tip svoje vrste. Pita, čovječe, pita što ne pita. I nemojte da ste tužni. Nisam tužan. Jel da niste sanjali? O čemu nisam ni sanjao? Pa to da ćete jednog dana da gurate burat tamo u nekoj pivari. To je paradoks. Ironija. Idiotizam. Prava reč. Da. Rekao ste danas gurate praznu burat. Da. Pa kako to kad sam je jučer vidio vas da gurate punu buretu? Da, jučer Šarkesi nije bio došao na posao. Da. Stvarno. Pisa, još nismo imali, a kako je sve smešno zanimanje ovdje nije bilo. Evo recimo, ovaj Bureš, pa vi znate što je on ranije bio? On je bio grobar, pa je tamo naučio da pije i to ga je dovelo ovamo. Da. Šta on sve ume da priča? Pamet da vam stane? Ne znam. O čemu ste vi to pisali u tim vašim pozorišnim knjigama? A uglavnom o činovnicima. O činovnicima? Da. Stvarno? Stvarno.
Jel već bila pauza za doručak? Nije. Vi slobodno dođite kasnije, samo kontroli kažete da ste bili kod mene. Hvala. I nemojte stalno da se zahvaljujete. Ja vam se uprko svemu divim. Meni? Zašto? Kako zašto? Pa ceo život ste presedili u toploj sobi, spavali ste dok ste teli, a sad odjednom ovo. Ne, to je stvarno za divljenje. Izvinite. Ste već pisali za pozorište, sigurno poznajete sve te glumice, jel? Poznajem. I Bogdalovu, lično. Pa da. Mogli biste da pozovete ovdje kod nas na pivce, zvali bi Buraša, bilo bi veselo što kažete na to. I nemojte da ste tužni. Pa nisam tužan. Čovjek u odjeljenju za punjenje, znate na koga mislim? Onaj mlađi. Mlinarik. Njega se čuvajte. A onog čuvenog pevača Karla Gota, i njega znate? Znam. Teta, što pre 5 godina niste bili ovdje, da vidite kako je ovdje bilo veselo. Danas to više nije ono. Umeli smo obično da sedimo tamo gdje se pravi slad, ja i neki moji drugovi. Oni ovdje više nisu. Pa onda ove žene iz perionice, umeli smo često da osvanemo, ali posao zbog toga nije trpeo. Evo, pitajte Hansija, pa ćete čuti... Koliko vama plate za jedan te vaš pozorišni komadić? Kako kad? Pa jedno 5 cikli, a? Pa to zavisi od toga kako komad ide. Da, da. Nekad prilično, a nekad, boga mi, ništa. Kako, ceo mjesec ništa? Pa nekoliko mjeseci ništa. Znači i tu kako padne, kao i sve u životu. Pa zato nije paradoks prava reč. Na častnu reč, pa vi ništa, čoveče, ne pijete. Ne pijem. Slušajte, reći vam nešto samo, ako može da ostane među nama. Razumijem se. Da je neko drugi na ovom mjestu, vi ne biste radili. To vam ja dobar stojim. Je li bilo nekih teškoća oko mog zaposlenja? Ne, ja sam vam veoma zahvalan. Znači, neću da ispredam da se hvalim, ali kad vidim da neko mogu da učinim, pa zašto da ne učinim? Ja tako mislim. I danas. I ljudi treba jedan drugom da pomognu. Jednom ja tebi, drugi put i meni. Pa je tako? Tako je. Jeste. Bila već pauza za doručak? Nije. Ne, vi slobodno idete kasnije, samo kontroli. Kažete da ste bili kod mene. Hvala. I nemojte stalno da se zahvaljujete. Da. Da, dragi moji, vidite, danas neće niko da stavi glavu u torbu za drugog. Znam. Važno je da mi svi duvamo u istu diku. Svakako. Znam je šta vi mislite, ali ja opet kažem, najvažnije je sloga. Pa i ja tako mislim. Bez sloge nema ništa. Pa i ja tako mislim. A što ne pijete onda? Ne pijem. Vi biste više volili vino, jel? Naučit ćemo mi vas da pijete pivo ovdje kad svi piju. To je tradicija. Znam. Jeste li vi oženjeni? Jesam. Imate li djece? Ne. A Karel Gott s njim je sad, jel da, sve u redu? Ja mislim da jeste. Jel da.
da znate da ja vas poštujem. Nemojte. Ma ne, stvarno, mora biti da vam nije lako. Izvinite. Godina. Kome? Kako Bog dalo. Pa bit će da im jedno 43. Niko je tebi dao da časnu reč. Slušajte, sve će ići ko po loju, samo ako jednom drugom pomognemo, jer jako, kako se to kaže, mi duvamo svi u istu tikvu, najvažnije je sloga, jel? Šteta što pre 5 godina niste bili ovdje da vidite kako je ovdje bilo društvo. Danas. Danas ja nikom ne vjerujem. Nikom. A ko je taj kohut? Koji kohut? Pa kaže da neki kohut došao. A, to mi je kolega. Pisac? Jeste, zašto? Ništa, onako. Pa verujte, Vanek, ni meni nije lako. Šta mislite, čovječe, zašto sedim ja ovdje u ovoj rupi? Samo naravno to vas ne interesuje. Ma kako da ne, gospodine Sladek? Zbilja, a kako su mi mesto bili obećali? Kako? Pa da budem direktor pivare u Padubicama. Stvarno? Ja vidite, sedim ovdje u ovoj rupi. Pa zar to nije paradoks? Prava reč. A zašto niste otišli u Pardubice? A pusti to. Da. Vanek. Jeste li vi oženjeni? Jesam. Imate li djece? Nema. Znate, mene se to naravno ne tiče, ali bolje bi bilo da kažete tom holubu da vas više ne posećujem. Mislite na mom kolegu Kohovte? Šta sam ja rekao? Holub. Pa te čovječe, da ja ne znam kako se on zove, bilja mene za njega, ja to prosto govorim za vaše dobro. Slušajte, nemojte se ljutiti, gospodine Sladek, ali čovječe, ja... pa sakućete to pivo kao da je konjak. Rekao sam da nisam navikao na pivo. Ma šta pričate? Pa stvarno nisam. Možda vam moje društvo ne odgovara? Ma ne. A pa šta, ja mogu što ja nisam Karel Gott ili Bogdalova. Ja sam jedno najobičnije pivarsko džubre. Ma ne, vi ste na svom poslu ono isto što je Karel Gott na svom. A dobro, zašto niste otišli u Pardubicu? Na mani to. Sad će biti u redu. Vanek, ne bojte se, neću ja vas ostaviti na cedilu. Vi ste miran čovjek, vredan čovjek. Svakog bogovetnog dana dolazite na posao. Ne gunđate za svaku sitnicu kao ostali. Zadovoljni ste platom napred ovake radne snage. Ja sam vam veoma zahvalan. Da, Vanek. Pošten ste vi to čovjek. Ja to odmah osjetim. Imam ja nos za takve stvari. Kad je neko kvaran, i ja to odmah osjetim. One izdranje za punjenje, znate na koga mislim. Pa onaj mlađi. Mlinarik. Njega sam odmah nanjušio čim je došao. Njega se čuvajte. A dobro, zašto niste otišli u Pardubice? Ma pusti to. Da. Da ne pričamo mnogo, Vanek. Imajte li povjerenje u mene, neću ja vas ostaviti na cedilu. Hvala. Samo hoću da budem siguran da na vas mogu da računam. Da mi ne podmetnete nogu. Jer mogu ja da imam povjerenje u vas. A ja ću uraditi sve što mogu. Da mojim radom budete zadovoljni. Nisam ja ovo vama morao da kažem. Ja ovo čak nisam ni smeo da vam kažem. Što sam rekao, nisam rekao. Drugi dan na mom mestu. Izvinite, a šta niste smeli da mi pa kažete? Pa to za tog holuba. Mislite na Kohuta? Šta sam ja rekao? Holub.
Pa vidite čoveče, da ja ne znam kako se on zove, ma boli mene za njega, eto koji, za vaše dobro. Slušajte, kako god okrenete, pa ovdje vam nije loše. Gurate tu burad, niko vas ništa ne pita. Pa taj holub vam valjda, kohout vam valjda, neće dati posla. Ako ja jednog dana ovdje ne mogu da vas držim, a vi možda mislite da hoće da vam da... E pa onda čoveče, pamet u glavu. Ama slušajte, gospodine Sadek. Slušajte, pite to. Pite čoveče, šta je? Nemojte se ljutiti, ali ja... Šta vi? Ja mislim da mogu. Šta? Šta vi to možete? A nemojte da se ljutite. Mogu valjda da se družim s kim hoću. Pa zar vam ja nešto drugo kažem? Družiti se vi s kim je vama volja, to je vaše pravo. Vi ste živo stvorenje, niste vi flaša. Po pitanju je princip. Eto, vidite. E, pa taj ko hoće razumeti, valja s kim hoćete se družiti, vi se družite, s kim nećete da se družite, nećete, pa i tako. Izvinite. Kuda ćete? Moram da idem, primetit će tamo dole u podrumu da me ne... Kud ste zapeli? Pa moram. Ma neka neseru, sedite tu čoveče i pite, govnari. Ide, vas i ne zanima zašto ja nisam otišao u Pardubice? Kako da ne zanima? Stvarno. Da, dobro, zašto niste otišli u Pardubicu? E, pa zato što su mi namestili. Nabedili su mi da sam tamo nekom krčmaru prodao 5 vagona pazenskog. Znate, ovdje je bio višak, molim? Ne, što naravno da ne odgovara istini, ali ovaj pacov iz odelenja za punjenje, znate na koga mislim? Pa ovaj mlađi... Linarik. Samo da znate kakvih ljudi sve ima. Nikome ja danas ne verujem, nikome. Ljudi su velike svinje, verujte mi na reč. Vi najbolje samo radite svoj posao, ni sa kim ništa, to je najbolje, pogotovo u vašem ili ovaj slučaju. Znam. Je li bila pauza za doček? Nije još. Vi slobodno idite, kažete, samo kontroli. Kažete da ste bili kod mene. Hvala. I nemojte stalno da se zahvaljujete. Izvinite. Kad ćete dovesti? Koga? Pa Bogdalovu. A pitaću je kad se budemo sreli. Jel može u subotu? Sad u subotu. A što da ne? Pa ne znam, je slobodno? Pa za vas je sigurno biti slobodno. Pa znate, glumci imaju mnogo obaveza. I to se sve unaprijed planira, tako da se jako teško ako otkazuje. Ako vi mislite da mi nismo dovoljno dobri za Bogdalovu, naravno, nemojte pozvati. Ne mislim na to. Da, ne teram ja vas. Vanek, samo mislio sam, bilo bi veselije. I nemojte da ste tužni. Nisam tužan. Slušajte, Ferdinande. Vi se zovete Ferdinand. Da. Jel tako? Tako je. Slušajte, Ferdinand, ja sam hteo s vam da porazgovaram. Znam. Pa pite to, čoveče. Pa ja sam rekao da ne pijem pivo. Ovdje ga svi piju. Znam. Slušajte, Ferdinand, mogu ja tako vas da zovem? Da, razume se. Šta biste vi rekli kad bi ja vama dao posao magacionera? Ne bi to bilo loše, a? Lepo sedite u toplom, u podne zaključate magacin. Možete na miru da pišete viceve za te vaše pozorišne komade, a možete da ospavate. Ne bi to bilo loše, šta kažete na to? Mislite da je to izvodljivo? A što nije? Pa ja nisam u situaciji da biram. Kad bi to bilo moguće, naravno. Smatrao bih to za veliku sreću, znate. Ja mislim da imam smisao za red.
jel da? Umem da kucam na mašini. Služim se i stranim jezicima. Ma nema. Da, tamo dole ipak je hladno. Da. Naročito za čovjeka koji nije navikao. Jel te nas više razumete i u knjigovodstvu? Dobro, to bih savladao. Imam 4 semestra na ekonomsku. Jeli? Ja mislim da bih savladao to brzo. Znači, razumete si u to. Sedite čoveč, ama čoveč. Sedite lepo u toplom vremena koliko hoćete, pa nećete vada do veka urati burat tamo s nekim barabama, razumete? Da bi to bilo moguće. Da, vanek. Nanjušim ja odmah kad je neko kvaran. Ne, vi ste čestit čovjek. E pa i ja sam. E pa zašto onda da se mi ne udružimo? A? Svakako. Znači, slažete se. Ne, ako vi ovaj nećete, molim vas, ne, to je vaše pravo. Ne, možda imate vi nešto protiv mene. Ne, naprotiv, nemam ništa protiv vas. I ako bi, mislim, mogli sad da mi pomognete da pređem da radim u taj magazin, ja ću da uradim sve što je u mojoj moći da mojim radom budete zadovoljni. E pa, u to ime, Vanek? Može. Dodana. Nemojte da ste tužni. Nisam tužan. Slušaj, Ferdinande. Da. Jesmo li mi sad drugovi? Jesmo. I ti to ne kažeš teko nako? Ne kažeš. Znači, imaš ti poverenja u mene? Ne, ima. Čekaj, polako. Pošteno mi kaže. Jel ti meni veruješ? Verujem. Slušaj, nešto hoću da ti kažem, samo hoću da ostanem među nama. Dobro. I je li jasno za tebe? Razumije se. Mogu da se ja pouzdam u tebe? Možete. Čekaj. E pa oni dolaze da se raspituju ovdje za tebe, znaš? Ko? Pa oni. Stvarno? Kad ti kažem. Što ste stekli utisak da je moj posao ovdje doveden u pitanje? Zameraju vam što ste me zaposlili. Slušaj, kazat ću ti, ali dosta da mi će nema. Razumije se. Jel reč? Reč. Slušaj, pa da znaš da ovdje ovdje mjesto mene neko drugi, ne bi ti majci ovdje radio. To ja sam dobar veoma stojim. Zahvalan. Ne kažem ja tebi za to da bi ti meni bio zahvalan. Znam da nego da znaš kako stvari stoje. Hvala. I nemoj stalno da se zahvaljuješ. Izvini. I jesi li ti nju? Koga? Pa Bogdalo. Ja? Nisam. Česna reč. Pa nisam. Pa ti si Seronje. Ne, ti si stvarno Seronje. Izvinite. Kuda ćeš? Ne moram da idem. Kuci za pe. Primetit će tamo dole u podrumu da me nema. Govnari, sedi tu čoveče i pi. Nego slušaj Ferdinande. Jel ti beše Ferdinande? Da. E pa, slušaj Ferdinande. Mogu tako ja tebe da zovem? Možete. Znaš kako je Bolje sad da ti kažem, nego posle se vređaš. A što bih se vređao? Ma ne, šta te ja znam, čoveče, samo sediš tu, ćutiš, ko zna šta misliš. I sve što umeš da kažeš, to je hvala gospodine, da gospodine. A tako sam vaspitan. Jeli? A ja sam nevaspitan, ja sam prostak iz piva. Ne, mislim. Ne, tako ti misliš. Ma ne, pa što mislim, ti ne tako. Kažeš, šta misliš, pa da ja znam, čoveče, na čemu sam? Ja vama verujte, ne mislim loše, naprotiv. Znači, drugovi smo. A da. Slušaj, ja poznam jednog od onih koji dolaze ovamo da se raspituju za tebe. Znam ga još iz škole, neki Antun Mašek. Mašek?
Dobar, dobar, drugi i hoće da učini. To je dobro za vas. Pa sad nije on neki veliki budžet, razumeš. Ali učini mi jedno, dva puta. E pa kako sad ja njega mogu da ostavim na cedilu, jer ti mene razumeš? Razumem. Pa šta se smrko onda? Pa nisam se smrko. Slobodno ti kaže šta misliš. A ne mislim ništa. Drugom ti to. A ti kao da ne znaš da će oni da nađu nekog drugog, ako ja ne budem hteo da im kažem, i to bi bilo gore za tebe, razumiješ, štetjeni, ne bi štede ovde kao ja. E, ja sam čovek, takav sam još i danas. Razumeš? Pa, jer ti misliš da ima još neko budala koji bi ovako s tobom razgovarao? E, pa znaš ti, gde živiš? Da. Ma ja cenim vašu iskrenost. Znaš li ti šta bi oni meni uradili, što sam ovakav prema tebi? Znaš li ti šta bi oni meni uradili kad bi me ti ocinkario? E, čovječe, ti meni držiš ušaci. Ma neću nikom reći ni reč. Ma nećeš ti da kažeš, nećeš ti da kažeš, ti ćeš samo da napišeš, pa ćeš to da metiš u neki komad, a oni će da ti ga nađu. Budite bez brige. Ostavit ću to samo za sebe. Časna reč. Časna reč. Da vas pitam, kad bi to sa magacinom uspelo, šta bi bilo sa starim Šumanom? A pa sad ti šta. Dobro, šta moja stvar, to ću ja. Da vas pitam ja još nešto u vezi tog magacina. Ne. Mislite da bi oni to dozvolili? Oni znaju da je tamo toplo. Djavola, znaju. Jesi li ti oženjen? Jesam. Maš li deće? Nemam. A ja imam troje, koliko da znaš. Da. A možda bi za njih bio dobar argument ako im kažete da bih ja tamo bio izolovaniji. Mislim, njima odgovara da ja što manje kontaktiram sa ljudima. Možda bi mogli da ih ubedite. Slušaj, Ferdinande. Molim. Znaš li ti digaš tabliće? Ne. E, ja znam. Znaš li kako se ovde društvo skupilo svakog četvrtka, zamisli, morali smo da prekinemo. Ferdinande, koliko da znaš da nikom nije lako čoveč. Ferdinande, Iloj, ti znaš moju matoru? Ne znam. Može sve to čoveče sranje. Jeste. Ma nemoj da sereš, čovjek, šta ti znaš? Guraš tamo tu tvoju burac, nikog te ništa ne pita. Čoveče, piše se te tvoje komade i pika tebe za sve ostalo. Šta tebi, čoveče, fali? Pa sva, čoveče, pa oni cvikuju od tebe. Ne verujem. Pa kad ti ja kažem, a ja... Za mene niko živi ne brine. Niko ne traži da se protiv mene pišu prijave. Svake nedelje, razumeš? Šta ti hoćeš, čoveče? Drže me oni u šaci, razumeš? Mogu da me zgaze kod crva. Lako je tebi, čoveče, Bože. Je li Ferdinande? Da. Dovešćeš Bogdalovu. Ali, danas će pozvati. Misliš da ćeš teti da... Dođe ona. Ja ću učiniti sve što mogu. Pa, prijatelji ste, majko moj. Pa jesi li ti rekao da ste vi prijatelji? Jeste. Stani, jeste li vi prijatelji? Niste. E pa šta onda? Pa može valjda ona da se druži s kim hoće. Pa, sigurno da može. Znači, dovešćeš. Pa još danas ću nazvati sve će objesto, je potpuno bezopasno. Ferdinande. Da. Kad bi ti znao, Ferdinande, da se meni zbog svega ovog povraća. Ja vas razumem. Ma djavola, razumeš? Misliš, pustimo da li neka priča? Ma ne mislim. Da. Ne. A što ti ne piješ? Pijem. Jesi li ti doručko? Nisam. Ajde, zajebi doručak. I onako nisam gladan. Ja. Ja možda i jesam glup. Samo sam ja pošten čovjek. Jeste. Slušaj ti, ja bi te s tobom da porazgovaram. Izvolite. Slušaj, ljudi su velike svinje, velike vremena reč. Što ne piješ ti? Pa pijem. Jesi ti dručko? Nisam.
Pa lako je tebi. Ja sam vam jako zahvalan. Ma ne, nemoj, ba sve je to sranje, čoveče. Sve. Molim? Sranje, jer tebi ne smeta što ja tebi kažem ti, neko ti smeta, ti slobodno reci. Ne, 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 i ako ti ne smeta, onda u redu. Naprotiv, meni je drago što smo se zbližili. Drago mi je što smo se zbližili, cenim vašu iskrenost, ili bre, kako ti to govoriš? Kao iz knjige. E, da, eto vidiš. Dobro, ako se to nervira. Ma ništa, mene čoveče više ne nervira, ništa. Cijenim vašu iskrenost. Sranje. Molim? Sranje, sranje, čovječe. Šta je? A moram da idem. Kud si zapeo? A primetit će tamo dole u podrumu da me nema. Ljutit će se. Neka se nose serovne. Ma, stvarno će se ljutit. Sedi tu i pi, čovječe. Sedi. Jer ja idem na živce. Ma ne, ne, pa šta je mogu? Ja nisam Bogdalova. Ili onaj Karol Gott. A meni je prijatno ovdje s vama, zaista, ali... Ti je stvarno? Nije zgodno da se o meni priča. Čekaj. Naravno, sad ako postoji ta mogućnost. A da prezim da radim u magaci. Čekaj, tebi stvarno prijatno. A jesno. Ne kažeš to, teko na to. Ne kažem. Sve čuče. Ovaj, Ferdinande. Da, molim. Ferdinande, ovaj... Znaš li ti, Ferdinande, šta je najgore? Šta? Pa to, čovječe, što ja pored najbolje volje ne mogu da im kažem, mislim da im napišem svake nedelje za tebe. Ja te, čovječe, ne znam. Ono malo što znam o tebi, što mi oni kažu da ponekad se odmaraš u klozetu, da ovaj su došli monteri da ti nameste grejanje, pa šta ja, čovječe, s tim da radim? Razumeš? Ne znam kako ja mogu da vam pomogu. A, kako ne možeš, možeš. Ja? Ti sam ako hoćeš. Kako? Pa pametan si čovjek. Umeš da sagledaš stvari, mislim, politički, razumeš? Pa pisat si, majku mu. Ko može bolje od tebe da zna šta oni hoće, šta oni vole da znaju, razumeš? Vidi, u magazinu bi ti bilo dobro i vremena koliko god hoćeš. Šta ti fali, čovječe, da jednom nedeljom napišeš, pa možeš valjda toliko da mi učiniš, čovječe. E, a ja ću tebe čuvati, štititi, živjet ćeš ovdje ko bubreg u loju, razumiješ. Možeš i pivo da odneseš koliko hoćeš. Ha? Šta kažeš na to? Slušaj, taj Anton Mašek, taj dobar čovjek, razumiješ. Čovjeku to treba. Pa kako sad da gostajemo na cijelinu? Jesmo mi rekli da je najvažnija sloga? Jesmo mi rekli da svi duvamo istu tiku? Jesmo mi u to ime i popili? E, jesmo, samo... E, šta samo? Slušaj, sad si ti na potezu. Ferdinande, ako ti učiniš, sve će ići kao po loju. Razumiješ, ja tebi, ti meni, on meni, ja tebi i svima u redu. Pa što da nam život bude pakao kad ne mora, čoveče? Šta si se spako? Nisam. Slušaj, tako ćeš ti njima lično da određuješ šta oni o tebi hoće da znaju. Šta mislim, mogu o tebi da znaju. Pa i to nešto vredi, čoveče. Da, tamo mogu si ti stano biti toplo, lepo. Da, bilo bi divno. Jeste. Znači, u to ime, jel, dogovorili smo se. Ja sam vam, gospodine Sladek, zaista istinski zahvalan za sve što ste za mene. Ja umem to da cenim, jel? Znam ja kako je to danas retko. Vi ste me, tako reći, izvukli iz škripca. Da nije bilo vas, ko zna šta bi bilo sa mnom. Ja to znam. I mi sad kad bi mogli da mi pomognete da pređem da radim taj magacin. To bi za mene značilo više nego što vi možda možete da pretpostavite, ali kako mogu, nemojte da se ljutite, kako mogu da potkazujem samog sebe? Da potkazuješ? Pa ko ti traži da potkazuješ? A ne, mislim, ne radi se više o meni, mislim, meni više ne može ništa da naškodi. Reći o principu, mislim, ja iz principa ne mogu da učestvujem u nečem takvom. Šta ti ne možeš? Čekaj, u čemu ti to ne možeš da učestvuješ? Pa ne mogu da radim nešto s čim se ne slažem. Znači, ne možeš. Odlično. I ja, šta će biti sa mnom?
Meni ćeš ostaviti na cedilu, jeli? Boli, boli tebe za mene. Ja sam, mislim, svinja. Pa što da se ne valjam u blatu? Za mene nije šteta. Ja mogu da se valjam u blatu koliko hoćeš ti, jeli? Važno je da gospodin bude čist. Gospodin je do principa. A što će biti za drugim, to njega ne zanima. Važno je da gospodin bude principijalan. E vidiš, takvi ste vi svi. Ko to mi? Vi, intelektualci, gospoda. Sve te lepe reči koje vi pričate, pa vi pričate samo zato što vama nikad ništa neće da se dogodi. O vama se uvek brine. Tako se vi to nekako udesili. Slušaj, pa vi ste gore čak i kad ste dole. A ja, običan čovjek, šta? Moga se mučim ko skot i dobijem govno. Niko ni glavu ne okrene za mnom kad me posere. Niko. E pa jebeš ti takav život. I na kraju se još nađe gospodin koji kaže nemaš ti principa, jeli? A da mi malo odvadiš od blata po kome ja gacam celog svog života, to ti se neće, a? Lukavi ste. Vi. Lukavi ste. Princip. Čuvate vi svoje te principe ko zenicu oka, a onda ćete odlično da ih unovčite. Skupo ćete vi te vaše principe da prodate. Lepo ćete vi na njima da zaradite. Pa ti vas principi hrane. A ja, šta mene čeka? Za te vaše principe mogu samo da dobijem nogu dupe. Za vas se uvek nađe neko rešenje za mene. Prika nekog za mene. Ja sam dovoljno dobar da budem zjubre na kom će rasti ti vaši principi. Pa slušaj, ja ti nađem lepo skrovito mesto da sakriješ dobro taj tvoj heroizam, dobro, u redu. A ti mi se još rugaš. Ti ćeš se jednog dana vratiti tim tvojim glumicama, pravit ćeš se važan, kako si gurao burat tamo negde u nekoj pivari, a ja, šta će sa mnom biti? Kad i ja da se vratim? Kad? Šta ja imam od života? Šta? Slušaj, dovešćeš Bogdalovu. Ferdinande, idi i dovedi je odmah, sad. Ako je ne dovedeš, ja ću... Ma ne znam, čoveče, ne znam. Možda. Neću te terati da pišeš te prijave. Zaposliću te kao magacionera. Živit ćeš kao bube gulo, ali moraš i ti nešto da učiniš, moraš, jer ako ne dovedeš, mene, ja ne znam, možda. Možda, jednog dana, možda. Nemojte da ste tužni. Sranje. U seriji Drama drugog programa slušali ste reprizu drame Vaclava Havela Audijencija u prevodu Renate Ulmanski. Uloge su tumačili Danilo Stojković i Petar Kralj. Muzički saradnik Milena Miloradović. Ton majstor Živojin Rajić. Reditelj Ljubomir Draškić. Urednik Jovan Đurić. Producent dramskog programa Aleksandra Rajić Žikić. Urednik serije Vladimir B. Popović. Proizvodnja Dramski program Radio Beograda, decembar 1981. godine.